Ja ne bih rekla da sam imala brojne estetske zahvate. Da li neko čuva tvoje isečke iz novina, intervjue, fotografije i slično? Sad prvo moram da se nasmejem, pošto ih ja lično čuvam. Osim u intervjuima koje daje, o Aleksandri i njenom privatnom životu teško da možete nešto saznati, jer nema profil ni na jednoj društvenoj mreži, a van posla je posvećena svom suprugu i sinovima. Zbog toga smo je zamolili da intervjuiše samu sebe i predstavi se u novom svetlu. Dobar dan svima, ja sam Aleksandra Gudelj. Možete me gledati u ekskluzivu na Prvoj televiziji, a danas me je Marija stavila na slatke muke, jer treba da vam ispričam nešto o sebi što vi možda ne znate. Zbog čega nemaš Instagram? Ne kažem da sam jedina, verovatno ima još nekog na ovom svetu ko nema Instagram, ali ja ga nemam i mislim da ga nikada neću imati. Uopšte nešto ne postojim na tim društvenim mrežama, jer ne vidim sebe kako se slikam ili slikam nešto drugo, pa sad kao kačim to negde, pa ljudi lajkuju ili ne lajkuju i tako dalje. Nije gubljenje vremena, ali prosto nemam živaca, da tako kažem, da se sada slikam i da to negde postavljam. Ne vidim u stvari da bi me ispunjavalo, tako da eto, iz tog razloga nemam i verovatno neću ni imati. Šta voliš da gledaš na TV-u? Najviše volim da gledam sa svojim suprugom filmove. I to je negde neki naš kao mali ritual, jer kada uspavamo decu i kada ostanemo nas dvoje onako sami, onda lepo volimo da pustimo onako ušuškani jedno pored drugog tih dva sata gledanja tog filma ne bi menjala i dala ni za šta na svetu. Za žene koje se bave javnim poslom važi ono da lako je njoj, jer ona ima dadilje, kuvarice, žene koje joj pomažu. E pa sad mene zanima da li ti to sve imaš. Zaboravila si baštovana, onda ko nam još fali, vozača smo zaboravili. Ne, mislim, prosto to, ako smo javne ličnosti i ako nam je to posao, ne znači da imamo to sve, prosto smo jednostavni i obični ljudi kao i svi na ovom svetu i to negde zavisi naravno od finansijske moći, ali mi nemamo dadilje. Ja imam ženicu stvarno koja dolazi da mi pomogne u smislu kada treba nešto da se pospremi oko kuće, jer i radim i deca i mnogo nekih obaveza, tako da za to stvarno mi dođe naša teta Rada i pomogne mi tu koliko može, ali ne kuva, ne radi, ne znam ni ja šta, ja sam ta koja kuva, koja vodi brigu o deci. U medijima se provlačilo da si imala brojne estetske zahvate, šta je od toga istina? Pa ja ne bih rekla da sam imala brojne estetske zahvate, jer svako ko me zna od mog rođenja pa kroz osnovnu, srednju školu, fakultet, sad posao, zna da nisam imala ne znam nijakakve estetske operacije. Ja stvarno jesam radila u jednom momentu usne, ali to je opet bilo iz nekog razloga što sam kao mala pala sa nekih merdevina i razbila usnu i imala sam problem sa usnom. To nije bilo toliko vidno i tako dalje, ali pri fotografisanju to bi se primećivalo, onda fotografi, ja moramo to da ispravimo i bilo bi jednostavnije da možda sama staviš tu hijaluron, pa je onda lakše i nama i tebi, mislim sad da li je bilo lakše ili ne, nema ni veze, ja sam to uradila i možda i nije trebalo da uradim, ali to je jedina stvar koju sam radila.